Zagorka, Radivoj i Đorđe Korać. Ovo je za vas. Katarina Radivojević, Boda Ninković, Dragoljub Ljubičić, Dragan Bjelogrlić, Nikola Vujović, Milena Pavlović, Isidora Minić, Srđan Todorović, Dragan Nikolić, Srđan Miletić, Mira Banjac. U romantičnoj komediji Potera za srećkom. Rečeš bre preka. Alo bre baba. Miska bića limunaka. Šta ovde dismra? Sasice. Mnogo. Pa nije mnogo, nego vnogo. Ljubila sam se ja, s muškarcem. Nemoj ti meni muško, je muško, s kim si se ljubila? S dedabisom. To crna nadice, zar s dedabisom? Žere, čekajte! Mogu da vam dovedem pravo muško. Ubice! Kunem se u ovdje u babin grob. U dušu babe moje boginje se kunem. Ja. Sie sollen diese Schweine rein vor Boden wegräumen. Ist das auf? Erlauben Sie uns erst die Hände zu waschen, gnädige Frau. Oh mein Gott, dass die sich auch die Hände waschen. Als wir in Deutschland waren, sind wir mit der deutschen Kultur in Berührung gekommen, gnädige Frau. Na so. Ja. Kommt mit. Jelic, stvarno da uvediš ovo što si rekao, šta? Pa obećao sam ženu, šta? Kad? Pa dobro, vidjet ću. Osim! Doktore, nemerljiva tenzija. Soba 5, levo! Gospodine, kako se zove? Ovde je soba za pregled, tu farmaceutska mafija bira svoje nove žrtve. Ja sam čuo od Božovića da si ti stožer urgentno. Doktor Petrović je jedan od naših najboljih specijalizanata. Nauči od njega sve što možeš, osim ponašanja. Ksenija Ivanovna, baš novi stažista. Nadam se da ćemo blisko sarađivati. A imate muža, jel? Ne, ja sam lekar. Umrla je od udarca tvrdim predmetom po glavi. Ne znam koji monstru mogao tako nešto da uradi. Mi se nismo ni videli to veče. Rešava, evo kako znaš i umeš, inače smo svi najbolji. Zašto niste saslušali Ivan Karasić? Bez komentara. Da nije propao neko iz naših redova. Upusti me! Kako to piješ? Kakav sok ovo je vino? Ah, to nije opravdanje, izvini, upornošću se sve postiže. Vidim, sve ti se čitaš. Pusti. Ljubav u šestor. Ja čekam bebu. Ne razumijem čiju bebu čekaš. Pa moju. Šta uradi čovek? To zaista nije smelo da ti se dogodi. Pa meni se nije ni dogodilo. Jelijel, ti znaš da radiš sa kompjuterima? Uspomena iz detinjstva. Silan City i Trifune. Šta ćemo s Turcima što nam svetu kuću zagadeše? A Trifune? Ja kažem, svi smo. Jesmo li svi? Onda ti da odlučiš, Adžio. Nađite to kopile Tursko! Vašu detskuju šipu jedva prikrivaju. Drugi je doktor. Vi naš novi doktor. Облысевшая, мокрая вся. Доктор Поляков. Вас уже отравила осенняя слякоть. Это я виновата. Еще инъекцию. Выдайте ключи от аптеки немедленно. Спрыгнуть с ума. Бранко. А чем ты это уради? Удачу все за тебя, Бранко, я годичу. А утро все настало.
Vrlo zanimljivo. Od tebe hoće da naprave igračku piona. Tvom bratu rade o glavi. Ako smo u opasnosti, molim ti mi reci od koga i kako, reci mi. Ponekad iza najstrašnijih zločina stoji najbanalniji uzrok. Novac, gospodine Jagodić. Novac, najbolji sad. Jaj, kćeri moja. Kde biznis, Radone? Jel ti nisi u zatvoru? U životu ili jašeš ili te drugi jaš. A gde si ti bio do sada? Ajmo, Lošu! Ja znam sve. Tvoji te ne davaju za mene. Ne. Za što? Ne smo priliku. Voj da zapamtiš. Ako još jedan put čujem Nikolu Šotinju za tebe.